9 sati i 15 minuta, pratite jutarnji program televizije Valjevo Plus. Kad stavim masku, onda pretpostavljam da znate da imam više od jednog gosta u studiju. Ovog puta radi se o gošćama i meni je zadovoljstvo da predstavim Ivanu Damjanović-Ilić i Vesnu Kostadinović, stručne saradnike, odnosno pedagoge u 6. osnovnoj školi, odnosno osnovnoj školi Milovan Glišić, za koju su, novoj školi, za koju su temelji postavljene davne 1999. godine, ali škola je sa dugo, dugo, dugo čekanja tek skoro počela da radi. Evo, dobar dan i dobrodošli u studio televizije Valjevo Plus. Dobar dan, dobar dan. Pa evo, ono što jeste važno, to je da mi najprej kažete kakva je sada atmosfera u školi kada ste došli, dakle, u nove, čiste, sređene i jako, rekao bih, prilagođene novim trendovima u nastavi od prostorije. Pa evo, ja bih da kažem da savremena i moderna škola kao što je sad osnovna škola Milovan Glišić, koja je počela sa radom u školskoj 2019/20. Godini sa površinom školskog objekta preko 6.000 kvadratnih metara, ima zaista sve uslove kad se tiče ambijenta da se obrazovni proces prilagodi savremenim obrazovnim potrebama, da pored tog prostora koji je tako veliki, prostran, imamo veliki broj učionica, kabineta, opremljen je savremenom nastavnom opremom, ali je i oplemenjen. U međuvremenu zaista veliki trud i napor su uložili svi zaposleni, ceo kadar osnovne škole Milovan Glišić, tako da taj prostor je oplemenjen u smislu slika, crteža, pomogli su tu i sarađivali i naši saradnici van škole i roditelji i učenika, i prosto jedan ambijent koji daje i inspiriše na bolji rad, ulaganje, trud i učenika i nastavnika da se postignu što bolji rezultat. Na dobro se lako navići, kažu ljudi, pa sad može, vi ste radili naravno i u staroj školi u doktora Pitovića, je li tako? Da. Na starom objektu i sad u novom. 30 godina. Eto, onda možete da nam napravite jednu dobru komparaciju kako je to izgledalo u toj školi, a kako sada u novoj, je razlika ogromna? Razlika je ogromna s tim što ja moram reći 30 godina radim u toj školi i kad pogledam po decenijama, ne bih mogla da kažem bilo je loše u onoj školi, uslovi prostorni, prosto nisu dozvoljavali mnogobrojne aktivnosti, a sad je tu negde mnogo su bolji uslovi i daju prosto podstica i nastavnicima i učenicima da se razvijaju i napreduju. E, dobro, kako će se osjećati prvaci, kako će biti prvaci, već postoji neko iskustvo, dakle, od prethodne školske godine. Pa evo, Ivana, uskoro i treba da se radi na tome, već pretpostavljam da se prave svi planovi i programi kada je upis prvaka u pitanju. Tako je. Trenutno najaktuelnija tema u školi jeste upis prvaka. Upis prvaka je u toku. Već polako pristižu budući đaci naše škole i pozivamo roditelje svakako da svi koji su zainteresovani da upišu svoje dete u prvi razred u našu školu mogu do kraja februara doći da se prijave. Uslovi su zaista na zavidnom nivou. Ja ću vas samo zvati sekund, zamolio bih reći da nam pusti film koji smo spremili, pa da nastavite, samo nastavite, molim vas, nastavite priču, Ivana. Da, u mene gledajte. Svakako, uslovi su zaista izvanredni. Prva generacija prvaka koja je krenula u novu školu u školskoj 2019. i 2020. Malo su uslovi u ovoj pandemiji virusa drugačiji, ali prostor i učionice i mesto gde đaci borave je zaista opremljeno tako da zadovoljava sve potrebe savremenog obrazovanja. Prosto živimo i u takvom dobu, digitalnom, i ove nove generacije koje dolaze odrastaju sa digitalnim tehnologijama. Učionice, kabineti su opremljeni tako da u potpunosti zadovolje potrebe tog savremenog. Čini mi se da je u vreme trajanja, još uvek traje korona, najteže bilo upravo onim najmlađima koji su došli, bilo je teško da se prilagode. Kako ste, vi ste pedagog, tako, stručni saradnik, kako je raditi sa njima, kako tu decu na neki način navići na neke nove uslove, a za one stare zapravo i ne znaju, je li tako? Pa, mislim da su tu najveći ovako teret podneli nastavnici razredne nastave, da su zaista pristupili toj deci sa velikom ljubavlju, velikoj saradnjom su pružili i roditelji,
Tako da mislim da ta deca, pošto i nemaju drugačije iskustva, su se vrlo brzo prilagodili ovakvim uslovima rada tokom pandemije koronavirus. S obzirom da zaista da baš ovako pristojnu kvadraturu škole, koliki je kapacitet i koliko je predviđeno da se ove godine primi prvaka? Mi očekujemo da će biti 4 odeljenja prvog razreda, svakako prosto nam dozvoljava da nemamo ograničenje u kapacitetu. Svi učenici koji su zainteresovani za upis u našu školu se mogu upisati. Mi smo pripremili i video koji je upravo... Da, remitovan, da. Da. Mi smo pripremili prosto da bismo i prikazali novu školu i taj novi prostor. Mnogi nisu imali priliku, pa čak i roditelji sadašnjih đaka nisu svi imali priliku da vide kako škola izgleda. Pored ovoga što je prikazano u snimku, škola nudi još mnogo. Prosto sadržaj koji smo prikazali prilagođen je prvacima, jer je upravo i poziv za prvake da se upišu u našu školu. Uglavnom su prikazane učionice mlađih razreda i neki od kabineta. Tu ima dosta kabineta, svaki od kabineta je specijalizovano opremljen i funkcionalan za predmet koji se u tom kabinetu i održava. Prosto da prikažemo šta to sve čeka naše prvake i sve ostale naše... Šta to lepo čeka naše prvake, ali tako? Tako je. Svakako to treba pomenuti. S obzirom na poziciju osnovne škole Milovan Glišić, dakle, ona je takozvano Magdalenića Šancu, to se tako nekada zvalo, dakle, ka vama gravitiraju učenici koji žive u Brđanima, u Radničkoj ulici. To su, dakle, velike mesne zajednice. Ima svakako istorno odeljenje, ako se ne varam tako. Tako je, u Bukovici. Ali uglavnom to je to neko područje na koje se računa, na koje škola računa, i to je zbog toga zapravo tu škola i napravljena, je tako? Tako je. Da li je, pretpostavljam da nije, da se neko ko ne živi u tom kraju upiše, problem da se upiše u školu? Ukoliko ima zainteresovanih iz nekog od razloga, oni svakako mogu se upisati, podneti zahtev školi na koji će dobiti naravno i odgovor, i nemamo ograničenja u tom smislu. Škola jeste nam malo dalje od stare škole, ali ni to nije neka preterana udaljenost i zaista je na jako lepom položaju, iznad grada, daleko od zagađenja, od buke, od gužve, sa divnim pogledom. Da, i svakako moram da kažem i to da jeste, može biti stara škola u doktora Pitovića bila bliže, jeli? Ali nekako bila zavučena i saobraćaj nije baš bio adekvatan, pogotovo za mesto gde treba da bude jedna osnovna školska ustanova, i upravo tamo su, dakle, u novoj školi su obezbeđeni, dakle, svi uslovi za normalna saobraćaj, normalna komunikacija, da deca mogu bezbedno da odlaze i da dolaze iz škole. To bi se nadovezalo da je jako velika bezbednost i da okruženje oko škole, školsko dvorište, prosto to sad obuhvata nekih 3 hektara gde imaju sportski teren, igrališta, šetališta, letnje učionice, mesto za sedenje, za rad, čak i izvođenje neke nastave u tim letnjim učionicama kad budu normalno epidemiološki uslovi to dozvoljavali. Prilaz školi je potpuno obezbeđen i zaista ono čemu škola posvećuje veliku pažnju jeste bezbednosti učenika dok borave u školi. I mislim da je to jako značajno. Mi treba pomenuti zaista stručan kadar koji radi sa decom. Je li tako? Tako je. Ima vas, dakle, po godinama različitih, ali u svakom slučaju ste tu, pretpostavljam da radite kao tim i da tu nekih problema nema, valjda nema. Nema nikakvih problema, evo meni Drago, ovo je mlada koleginica i ja sam uvijek za timski rad i zaista u školi svi pružaju podršku jedni drugima. Moram reći da je dosta podmlađen kolektiv, da oko 46 nastavnih radnika, skoro polovina je mladih ljudi, nas veterana ima malo i mislim da oni svi imaju entuzijazma i želje da doprinesu razvoju škole i obrazovanju. Ivana, kada ste završavali fakultet, ste baš hteli da se bavite poslom kojim se sada bavite, je vam to bila ideja? Da, svakako, svakako da jeste. Ne bih se ni opredelila za ovaj put da mi to nije bila želja, da radim u školi i sa decom. Tako da, da. Dobro. Dolaze vam, pretpostavljam, i roditelji, ali i deca, i obavljate razgovore s kim treba i na koji način treba. Kakvi su to neki problemčići, ako mogu da kažem, prilikom dolaska prvih dana u školu i kako se to sve kasnije razvija?
Pa mogu da kažem da u mom iskustvu koji imam do sada, a radim već 2 godine u školi, nije bilo nekih većih problema. Ono što je ove godine najveći problem bio i posebno učenicima starijih razreda jeste način rada u uslovima epidemije virusa. Prosto ta nastava na daljinu je nešto što je njima otežavalo i upravo u ovim uslovima se i vidi koliko je bitan taj neposredni kontakt nastavnika i učenika i koliko u stvari nastavnik znači u samom procesu učenja. Tako da su razgovori uglavnom bili usmereni na to, na neku pomoć i podršku u učenju, u savladavanju tog gradiva, ali učenici se dobro snalaze koliko ovi uslovi dozvoljavaju. Evo, dakle, čuli smo, imate zaista novu, veliku školu, savremeno opremljenu, sa savremenim i zaista osposobljenim stručnim kadrom. Rekli ste dakle, da su uglavnom mlađi ljudi, lakše mlađima raditi sa mlađima, svakako to prosto generacije traže i nema, dakle, nijedan razlog ne postoji da se roditelji, odnosno njihova deca opredele da se upišu prvo razred upravo u osnovnu školu, novu osnovnu školu Milan Glišić. Upravo tako. Da, ja bih još roditeljima rekla, pošto je to obično, kažu, stresna situacija, dete polazi u školu i za roditelje i za decu. To je u stvari važan trenutak u životu svakog deteta i normalno roditelja. Ja bih onako poruku uputila svim roditeljima da je ono što je najbitnije. To je ulazak u jedan novi život, da trebaju da pruže podršku svom detetu u smislu da znaju da svako dete može da uči. Koliko će postići, zavisi i od truda, zalaganja i dece, i roditelja, i nastavnika. I onda to sigurno će dovesti do rezultata. Rad na zajedničkom cilju, ako tako može da se kaže. Hvala vam još jednom, idemo na reklame.